Svima nama su se u Minecraftu nekad desile neke apsolutno neverovatne stvari i da ih nismo snimili, bukvalno nam niko ne bi verovao da su se desile. Tako da danas reagujem na neke od najneverovatnijih Minecraft klipova ikad snimljenih. Kao što vidimo, u prvom klipu imamo Georgea koji bukvalno ima masku preko očiju, što znači da, mislim, apsolutno ništa ne vidi. Ja nikad nisam stavila masku na oči, ali kapiram da mu je jako teško da vidi ili da ništa ne vidi. I kao što vidite, on treba, znači, na slepo da pogodi igrača i on je bukvalno to uspeo da uradi. Znači, bukvalno da mi je neko pričao ovo, ja mu ne bih verovala. U sledećem liku imamo lika koji odlazi u ravini, sve to normalno, ok, uradio je normalno neki MLG, međutim lik je toliko brz da je on bukvalno slučajno postavio blok vode i da je u istom trenutku stavio crafting table, znači to se bukvalno nije videlo od brzine. It's like impossible to get like mending from this shit. Inače, za sve vas koji možda ne razumete engleski, lik je rekao kako je nemoguće da se dobije mending ako pecate. I bukvalo moment nakon toga lik je dobio mending i kao ne može da veruje zato što je to bukvalo rekao pre sekund. Okej, sledeća stvar je apsolutno neverovatna, da mi je neko rekao, sigurno bi rekla da laže. Kao što vidite, lik se tuče sa zmajem i sada okej, znači zanemarit ćemo ovo što je on smotan, znači nikad ne ide sa prednje strane zmaja. To je nepisano pravilo, zmaj će te frkne negde u vazduh i to je očekivano. I sada kao što vidite, znači on ima mnogo načina da uradi MLG ovdje, on može da se perla pred kraj pada, može da iskoristi bucket sa vodom. Znači, lik ima 1000 načina da preživi i od svih tih 1000 načina on je odabrao najduži. Kao što vidite, lik je uzao svoj potion i bukvalo ga je milisekund pre pada popio, znači ni on sam ne može da veruje šta je uradio. Ovo je apsolutno neverovatno. E, u ovom sada klipu, dakle, devojka je umrla malo pre i pokušava da nađe svoje stvari. I kao što vidite, ona kaže, e, znam da sam bila u rupi, kao znam da treba da idem do rupe. Međutim, ima pola srca, tako da ne može da žuri i ona dolazi do rupe i bup, bukvalo i pred nosom nestaju itemi. Ljudi, meni se desila jedna slična stvar i verujte mi, ovo jako frustrira. Bukvalno verujem da je ova riba mega besna. Evo, sledećem imamo lika koji baca ender perlu i koji je u fazonu, već sam mrtav, znači nema šanse. I naravno, dešava se to da je lik pao u lavu, međutim, on je popio svoj potion of fire resistance bukvalo kad je imao pola srca. Dakle, opet vam kažem, neverovatno. U sledećem videu, kao što vidite, u pitanju neki fight, igrač koji je igrao očigledno gađa ovog lika sa bundevom. Međutim, on je čučno i on je pogodio lika iza i doslovno ga je ubio, dakle, apsolutno nevjerovatno. I could get blown up by a creeper. Ovaj momak, kao što vidite, je bukvalno prokomentarisao malo pre kako može da bude raznesen od strane creepera i creeper mu se prišunjao, ali ajde što se njemu creeper prišunjao, to je okej, nego ono što je on uradio je apsolutno nevjerovatno. E sada, svi koji ste igrali Bedwars-e, Skywars-e, Eggwars-e ili nešto slično tome na serverima, znate da serveri često umeju da laguju. I ovaj sledeći igrač se upravo toga setio i iskoristio lag servera kako bi pobedio u Bedwars-u. Znači, ovo je IQ 1000 play, ja nikad nisam videla ništa genijalnije. Kao što vidite, on se perlo u mestu, ali zna da server laguje, skočio je dole i on se tek posle 3 sekunde spono gore i bacio je lika i pobedio je. Dakle, ja doslovno ne verujem čega se lik setio. Zatim imamo jedan ekstremno srećan moment. Kao što vidite, lik je kod ruin portala našao dve zlatne enchantovane jabuke. Znači, znate koje su ove šanse da se ovo desi? To je toliko malo. Za sledeću stvar, ja iskreno nisam znala li da postoji, a kamoli da je moguće da se desi. Kao što vidite, ovo je najmanji stronghold koji postoji. Ima bukvalno jednu prostoriju i jedan hodnik i to je to. E sada opet imamo jedan Bedwars. I kao što vidite, lik je pao. Postavio je cobweb, uspio je da se perla na cobweb i zbog toga je dobio game. U sljedećem Bedwars-u, kao što vidite, ova devojka se tuče sa nekim i ona je bukvalno isto tako u milisekundi uspjela da baci svoju ender perlu koju je spasla, znači nešto apsolutno nevjerojatno, ni ona sama ne veruje šta je uradila. Mislim da su svi apsolutno svjesni toga da nije pametno udarati villagera zato što golem može da te slomi i kao što vidite, ok, osoba je zapravo zagradila golema, ali seljak ga je na kraju gurnuo pit kod golema i lik je umrao. Rekla sam da nije pametno da udarate villagera, ne ne. Zatim sljedeći ljudi su se igrali sa nekim redstone mašinerijama i kao što vidite, ovo izgleda jako cool, ali ovo je bukvalno krenulo da mu odnosi njegovu kuću i on bukvalno lik ne može da veruje. Ovo što sledi je svačija trauma iz Nethera. Kao što vidite, lik je zapravo failovo, to jest ne znam ni kako je uspeo, ne znam da je planirao da skoči uopšte, ali kao što vidite, nije paničio, stavio je pauzu, razmislio je što treba da uradi i setio se da ima Hable kod sebe u ruci koji vam zapravo smanjuje fall damage koji primate i on je postavio Hable i preživeo je. Međutim, onda je on razbio Hable i zapravo je bio na gravelu i on je svakako
nekako pao u lavu, tako da je ovo nešto najgenijalnije i najgluplje u isto vreme. Zatim imamo još jednu sličnu situaciju. Ovaj sledeći lik je želeo da od seljaka dobije Mending knjigu za trenovanje, što znamo da svi žele i to je svima jako bitno. On je dobio zapravo Mending knjigu od ovog seljaka i bukvalno je lik bio oduševljen. Ali on je zaboravio da ako ne lokujete tog seljaka trenovanjem, da on zapravo može da promeni svoje enchantmente. I to je ono što je on uradio i bukvalno se jako iznervirao zato što je konačno dobio Mending i sad opet mora da se smara 1000 puta dok ne dođe do Mendinga. E sad opet imamo jednu jako smiješnu situaciju sa lagovanjem servera. Dakle, kao što vidite, ovaj lik je zapravo uspio da uradi MLG i to smo svi videli, ali on umire od visine. Dakle, server se definitivno zbagovao i nije računao to kao MLG i kao da je on preživao, tako da... A, ipak si umro, prijatelju. Ja apsolutno nikad u životu ovo nisam videla. Dakle, nisam videla zombija koji jaše velikog zombija i zatim kad se upije veliki zombi, zombi krene da jaše svinju, šta? Zatim imamo Tomija koji se nešto zbagovao i koji je bukvalno pao u lovu, ali iste sekunde uspeo da uradi MLG, to jest ovo nije MLG, nego je uspeo da postavi sebi cobblestone i bukvalno je jako brzo preživeo. Kod sledećeg lika opet imamo situaciju sa zbagovanim serverom. Kao što vidite, lik je postavio TNT kako bi razbio sa ovaj pesak, jer je to nekako najbrže. I on se udaljio i njegov TNT je samo nestao. I on se približio i TNT ga je tek tad razneo, šta? Zatim je ovaj lik iz nekog razloga imao najgoru ideju ikad, dakle privukao je creepera svojom pecaljkom, jer je verovatno htio da ga ubaci u minecart. I onda je skapirao da je zapravo napravio jako, jako lošu stvar, zato što nema gde da se pomeri. Znači, počeo je da ludi i onda se setio da zapravo ima elytru i da samo treba da razbije blok ispod sebe da pobegne. Ovaj sledeći lik, ja nemam pojma šta je njemu bilo u glavi, zašto je on ovo uradio što je uradio. Znači, bio je u desertu, lutovao ga je, vi znate da ne smete da stanete na pressure plate jer ćete aktivirati TNT, logično. Međutim, iz nekog razloga je njemu lama pala na glavu i on je kurnu lamu i lama je stala na plate, tako da je lik svakako umro, bukvalno nije imao načina da se iščupa odavde. Zatim imamo lika koji je našao creepera i dajmonde i on se toliko fokusirao na ovog dole creepera da zapravo nije provalio da mu sa druge strane dolazi još jedan creeper i on je svakako umro i izgubio svoj hardcore svet. Već imam loš feeling sa ovime, znači vi znate da nije nikako pametno da se petljate sa krevetima u netheru, osim ako niste baš daleko od tog kreveta, jer svaki krevet eksplodira u netheru. Međutim, Dream je odlučio da je pametno zapravo pravi MLG-eve sa krevetom u netheru. Prvi mu je uspeo, drugi mu je također uspeo, da vidimo za treći! I kao što vidite, naravno razno je sam sebe. Mislim, iskreno ja sam to i očekivala, jer je nemoguće da preživite sa krevetom u netheru. Ovaj sledeći lik je našao previše dajmonda na jednom istom mjestu. Ja ne znam na koju foru, kako je on uspio da nađe ovoliko dajmonda, ali nekako je uspeo. Zatim imamo sledećeg lika koji je izgubio raid i koji se toliko iznervirao. Čak se njegov rođeni otac zabrinuo za njega. Ovaj lik, kao što vidite, se bukvalno zezao nešto, se vrte u krug i slučajno je stavio Fortune 1 na svoj netherite pickaxe, dakle sad mora da ga skida. Kao što vidite, on je uspeo da ubije endermena najnormalnije i onda je samo stao da jede jabuku i piše da je umro zato što je pao ili hit the ground too hard, ne znam kako bi se to tačno prevelo kod nas, ali kapiram da je u pitanju fall damage i lik je bukvalno umro zbog buga. E sada imamo jednog očigledno Minecraft početnika, dakle koji nema pojma što mu chat govori da radi. Go to the lava you with your iron sword and press Q. Why? I on će da ih posluša zato što im veruje, to sam i ja radila, baš ste odvratni, znači. I onda je skapirao da su ga zapravo zeznuli i bio je fazonu, šta? Mislim da smo svi joj skontali do sada da u netheru ne treba da se zeznamo sa malom visinom, jer uvek možemo da upadnemo u lavu. I ovaj lik je zapravo mislio da može da stane na gravel, ali skočio je prekasno, već je bio u lavi i umro je. Zatim imamo još jednog Minecraft početnika koji je ubeđen da se furnace pravi ovako. The furnace. Where the f*** is the furnace? Wait, did I actually... Is the game broken? Why isn't it giving me a furnace? The game is actually f***ing broken. Zatim ovaj lik izbacuje stvari iz česta. Ne znam zašto, zato što ih nije prebacio kod sebe pa ih lepo stavio u ovaj šulkir koji je malo pre postavio. I posle nekog vremena je zapravo skapirao da je malte ne zapalio sve te stvari zašto se tu odjednom pojavila vatra. Kao što vidite, ova devojka je uradila jednu jako rizičnu, ali jako neverovatnu stvar. Dakle, postavila je TNT i samo se lansirala do tuđeg kreveta i razbila je liku krevet. Krevet nije imao ni zaštitu, tako da je ovo bilo jako easy za nju. Obavezno lajkujte video ako vam se svidio i subscribeujte se i mi se vidimo u nekom sledećeg klipova. Ćao!